Idemo dalje. Ja vam postavim neka čudna pitanja, malo glupa. Ako vežete četiri tačna odgovora, neću vam postaviti teško pitanje. Monika, koje je pravo ime... Zašto ja prva? Čekaj, stani. Koje je pravo ime pevača Mileta Kitića? Pa Mile Kitić. Mile, reci. Milojko. Ludi Milojko je za sebi. Milojko je pravo ime. Ja nisam znala. A duša. Dare, u seriji Južni vetar, jedan junak ima nadimak po starom grčkom gradu. Koji je to grad? Sparta. Bravo! Elma, s kojim poznatim američkim reperom je pevačica Ljupka Stević snimila duet? Kako? Ljupka Stević i poznati američki reper su snimili duet. On je stariji reper. Kako beš? Snoopy. Sjećaš možda tebe? Bruce Lee. Gledao sam sve njegove filmove, Zmajevom gnezdu. Jedan grad na prostoru bivše Jugoslavije prvi podigao spomenik Bruce Lee. To mi je na jezik. Poznato mi je. Ali mogu da setim. Ne, ove zidam. Mostar je u pitanju. Mostar, daj vam ajde još jednu šansu laganije. Kako se zove Elma, glavni lik iz knjige i filma 50 nijansi sive? A tako se zove jedna popularna pesma Teodore Džekperović. Christian Grey. Christian Grey. Dobro, okej. U kom gradu je rođena Mira Škorić? Mi volimo Miru Škorić. U kom gradu je rođena Miru Škorić? Bio ona reklama kad deca dižu CD-ove. U kom mjestu u Vojvodini je spomenik Rokija Balboe? Zaboravio sam. Žitište. Eto išto. Ne znam gdje je Mira Škorić. U Beogradu. Kako su ti onda teška pitanja? Šta je po zanimanju bio Miki iz Kupinova pre nego što je postao reality igrač? Molim? Šta je po zanimanju bio Miki iz Kupinova pre nego što je postao reality igrač? Kuvar. Čelar. Čelar je tačan odgovor. Pa ne vredi, ne možete veći. Zašto si rekao kuvar, Darko? Pa on čuva. Ja ne bih rekao da ona nije. Mislim. Ajde ovako da pokušamo sad. Namještene pitanje. Darko, koje pitanje Đani Ćurčić postavi Miletu Kitiću u spotu za pesmu Šankeru? Au. Čekaj. Interesantno. Pazi ovo! Da ti pukne glava. Pazi. Koje pitanje Đani Ćurčić postavi Miletu Kitiću u spotu za pesmu u Šankeru? Pa teško. Jesi sjećaš ti, Mili? Brate, je li voliš još? Da, voliš li je, brate. Brate, voliš li je? Brate, voliš li je. Tako je. Ne znam. Ajmo još jedno pitanje, Monika, za tebe, ti si sportiskinja. Ako je Manchester United iz Manchestera, odakle je West Ham United? West United? West Ham United. England. England. Dobro, iz Engleske, ali iz kog grada? England, da. Na zapadu nešto, zapadni neki. Zapadna šunka, West Ham. Iz West Hama. Da se suši. Nemamo, ne vredi. Pa evo, ja sam pokušao da pomognem, ali ne možemo da vežemo. Iz Londona. Ali ne možemo da vežemo četiri odgovora. Mislim, znam dobro da šutiram, ali ne znam. E, ali zato pazite sad. Imate masno pitanje, ukoliko ne odgovorite. Da, bukvalno. Ovo ovdje je ulje iz sardine. Čini mi se, da. To je super. Da, a ovo je ljuto. Ja ću to za ljuto, ne. Hoćeš to, prvo tebe da pitam. Svako dobro, a ko ne sme da odgovori na pitanje, mora da popije. Ajde, ti si domaći ovdje, može. Ako mogu da biram koji ću, da? Da, možeš da biraš, hoćeš masno ili ljuto pitanje. Ajde, daj ljuto pitanje. Upa je. Koju ženu do sada si najviše voleo? Znači, do sada. Pa ovo s kojoj sam sad? Do sada. Dobro, ne, i sad. Nek bude i sad. Češ da mu olakšaš? Da, evo, ovog trenutka, ako pogledaš nazad, žena koju si najviše voleo, do sad. Po ovu sad. Barbara. Kako možeš tako na majku? Majku. Ne, mislim, emotivnog partnera. Ne, lepo si rekao, emotivnog partnera, tako je, tako je. Joj, da. Definitivno. Pa mislim, definitivno, tako je, jednostavno, volim je. Ne, dobro, pitam, odlopšo, nije lako pitanje, koska je pitanje. Ne mogu da kažem da nisam volio ni Anu ni Marinu, ne mogu da kažem da nisam, ali jednostavno sam sa Barbarom i najviše volim. Ne, pojente je bilo do sad, da ne računamo sada, ali pomogao si. I tako se dostane. Okej. Monika,
Hoćeš masno ili vruće pitanje? Vruće. Hot. E, pa kad smo kod toga, poređaj goste u studiju po kvalitetu pevanja, po tvom mišljenju. Od njih troje, ko najslabije, ko najbolje peva. Ajmo. Od njih troje. Pa naravno, Elma broj jedan. Pošto uvijek štitim žene. Žene su uvijek na prvom mjestu. Na mlađima svijet ostaje. Na mlađima. Tako je, da. Volim te, nemoj da pogriješiš. Ali, mlađi pošto je starije. Elma, Mile. To je to. Šta to je to? Pa i ono ostalo zna se. Ne znam. Zna se. Moraš da mi nabrojiš Elma jedan, ko je dva. Elma najbolje. Slobodno reci. Zajedno smo jači. Tako je. Svakako smo zajedno jači, ali ja ću da popijem. Izvoli, ajde. Ljuto. Pošto ovo je podržavam žene. Ne moraš sve naravno. Mora, nema, mora malo. A što ne kaže? Pa neću. Ali ja neću ono ljuto, ja ću ono masno. Pa izvoli. Ajde, i ne moraš sve naravno. Pa malo ve guceš, ajde novac. Lepo se obukla, sve ne mogu sad. To je ljuto. Ne izdaje. Pa nemoj sve da popiješ. Ne izdaje. Kako se kaže na nemačkom živeli? Prost. Šifeli. Šifeli. Šiko. Šta, jesi popila kao? Jesam. Dovoljno, ajde, po prvi put je. I polovično je odgovorila na pitanje. Ti si pomogao Darko, ja ću njoj. Aj za Čiču. Mile, za vas. Masno, samo masno. To, idemo. Kilo gore. Pa masno, idemo. Da li vi i Marta živite u otvorenom braku, apropo svih onih pisanja i tako dalje? Da li ste se razveli, da li niste? Ne, nije, mislim, to nije teško pitanje. Ne, to znam da niste, ali nije ni teško. Ne, normalno, nismo se razveli, nikad nismo se svađali, to malo normalno. To su obične neke svađice, ali problem stvarno nije bio, živimo oko 20 i 30 skoro godina, stvarno nikakav problem nismo, nikad. Što se tiče razvoda, ni jedna riječ nije pomislili. A zato što je bilo onih pisanja, Mile ima devojku, Marta ima dečka, zato je bila priča da li ste u otvorenom braku slobodnijem ili je sve regularno? Pa neka, moramo imati, ali ja nikak nemamo problema s tim. Pa to! To mi reći! Pa nemamo problema s tim. Zato traju toliko. Pa to je to. Razumevanje i ljubav iznad svega. Apsolutno. Tako je. Mile je najjače odgovor uvijek dajem. Uvijek! Okej, to je to, Mile. Sve se zna. Normalno. Ako ti naš problem s jednim dječkom, s tom devojkom problema nema. Nema. Svašta. Sve u redu. Pa, ljudi moji, 2021. godina. Svašta. Da. Elma, za vas. Masno ili vruće? Masno. Imaš jedan pojas za spasavanje, a u moru se dave Mile, Darko i Monika. Koga spašavaš? Sebe. Ne, ona je u čancu. Da, nabro. Ima jedan onaj za spasavanje. A znaš ko, mi pjevači smo jako sposobni, tako da možemo svi da se okačemo na jedan pojas. To nije odgovor. Čekaj. Darko, to nije odgovor. Mile za pojas, ja za Mile, za Monika. Ja sam ugodna, ma meni. I u Lozniću. Ja sam uvek na strani žena, svakako ću Moniku prvo da spasim i nju ću da. Ovi će već da se snađu. Mi se kačemo onda za Moniku. Plivaju. Plivaju. Plivaju, oni snalaze se. Ženska solidarnost, što je normalno. Jel, to je fora, kao, uvijek je to dobra ženska solidarnost. Nikad ne moraš kažeti šta stvarno misliš, nego kao, ja ću za ženu. Da. Da, a u stvari bi spasla prvo na to Mile. Dobro, Ognjine, a šta sad hoćeš ti time da kažeš? Da ja nisam bila iskrena? Jesam ja to rekao, ja samo kažem da žene hvatate sa tu poru ženska solidarnost i žena, kao sve kuš. Sigurno. A muška solidarnost. Ajde sad da pitam ja tebe. Ti si sad, imaš jedan pojas za spasavanje i treba da spasiš Moniku, Mileta i Darka. Koga ćeš da spasiš? Moniku prvo. Eto vidiš. Što ću, ja sam se naživio. Pa to je, vidi, možeš teže pitanje. Muška sam i danas. Jesi siguran da ćeš da spasiš Moniku? Pa moram. Pa eto vidiš. I ja verovatno... A zavisam da sam ovo igrao, a muška solidarnost, spasao bih Dark. Ali ne, kako može da bude... Pa, jer su muškarci. Ovaj čovjek hoće sad da kaže da smo mi i šta. Svakako ću prvo da spasim... Ja bi tebe prvo. Jer znam da oni imaju mišiće, su muškarci. Samo da kažem, Mile lepo plivaju, šta? Mile je u formi kao da ima 20 godina. Malo pre sam Mile, malo sam Mile da potam što ovako po ramenu vrdruk, šta je ovo čovječe? Darko, se meniš? Ne da sam, ne da sam. Šta je 70 godina, ja ništa. Čekaj, stvarno imaš 70 godina? Za 3 mjeseca. Nevjerojatno. Prvog punih 70, jubilarni 70. rođendan. Mile, jel ti stvarno ozbiljno? Mi da pevamo kao ekipa. Svaka čast. Ako doživimo. Ako doživimo. 1. januara 52. pa sad do 2002. računajte. 70 godina. I pričao sam ovog njegovime da je jubilej vrlo interesantan.
sljedeće godine 6. juna je tačno 50 godina kako sam počeo pjevati. Kako sam počeo da živim od muzike. To se trebao u maju, 50? U maju mjesecu sam ono, matura bila, ona srednja škola. Ja otišao u Sarajevo, dao prijemni za DIF. I ja odem s nekom ekipom svojom iz Sarajeva. Ona, i nikad prestao nisam pjevati. A to je mnogo godina, 50 godina. 50 godina pevanja. A, 50 godina kako pjevam. Znači, prvo sam pio 15 godina u kafani, pa onda ono, koncerti, znaš, ovo, ono. I sad sam skoro pio u Bosni kod jednog Bilca, našeg prijatelja, koga pozdravim ovim pute. Jako 50 godina pjevam. Pa da je bager za ribu, kaj je do sad jedo. Pa jeste, vrat. A mene zvoni iz bine, kaže, dosta. Ja 3 sata pjevam, kaže, dosta je mil. Ja stvarno glasni služim da si futbaler. Pa dobro, mislim, ne može nija futbaler sa 40 godina da bude zdrav. Ni normalno, moja generacija, ne mogu da pijam, ko što sam imao 30 godina. Ali dobar sam, zadovoljno. Pa kako spremo onda 30, vrat. A Mile, što ja mislim da to kod pevača nije, pogotovo kod operskih pevača. I nešto sam i slušala, da to nema veze s godinama. Ako se radi na sebi, ako se trenira redovno. Što smo mi živeli neuredno. Ja sam pio po kafanama, zagušljivo, loš razlaz, popije se malo, nemam kontrolu. Oni imaju kontrolu, i prije svega školovani su za to. Da. Oni pevaju koliko traje predstava. Nema tu sad mnogo filozofije. Ja sam čuo, ja sam sljedeće godine 50 godina kako peva, a ja ove godine u oktobru 15 godina. Čuo sam da Miroslav Čangalović, poznao sam operski pevač, da nikad u životu nije kap alkohola popio. Imaju oni nekad pre koncerta koliko ne smiju ni tekućinu piti. Imaju neke, ne znam. Ja sam popio Dunav rakije. Pa vidiš kod nekog to dobro radi na glas.